Saznajte istinu u najnovijem izdanju emisije Bez cenzure. Nije li kontradiktorno nekoga nazivati lopovom, a istovremeno mu čestitati na pobedi i pružiti ruku za eventualnu koaliciju? Da li ste se ponudili odmah nakon što su vas pregurali preko cenzus koalicije da uđete u vladu ili ne? Ne. Kako niste? Evo, evo, citira, ima pravo na, ima pravo na svoj. Evo, ja bih vas zamolio da citirate. A evo, ima nešto zanimljivije. Ne, ne, piše, čekajte, ima nešto zanimljivije, piše, pa što da citirate? Pa evo, naćemo i to. Lažete, evo, gospođo. Evo, ja lažem. Evo, evo, ja da završim. Evo, ajde, evo, samo, ne, evo, ne, ne, o tome ćemo, o tome ćemo. Ne, nećemo. Samo da, samo da da odgovor. Ne, ne, samo da da odgovor. Ne, ne, pustite pročita, pustite pročita. Hoćemo li čitati? Evo, redom čitamo. 26. aprila 2016. godine. Samo nam izvor. Dveri čekaju. Informativna služba Dveri, pretpostavljam. Dveri čekaju poziv SNS-a. Predsednik Dveri Boško Obradović čestitao je danas izbornu pobedu SNS-a u Čačku, poručivši da od njih zavisi da li će se Čačak vratiti u prošlost ili dati nadu za promene. Obradović je rekao da su Dveri spremne da preuzmu odgovornost za vršenje vlasti i tako dalje. Pa kaže, od njih zavisi da li će se Čačak vratiti u prošlost. Ovo je 26. U jeku, dakle, vi lopovima, onima za koje u tom trenutku tvrdite da su vam ukrili 300.000 glasova, nudite koaliciju. Isto ste ovo, isto ste ovo uradili. Ali to samo za Čačak ili za Srbiju? To je bio lokalni nivo, gospodin Šarović. Ali da li je to za Čačak ili za Srbiju? To je bio lokalni nivo, malo ste pomešali stvari. Da, ovo je, ja govorim, ovo je za Čačak. Gde vam je republički citat? Evo, naćemo sad. Pa evo, tu je. Pa tu je, gospodine Obradoviću. Pa evo, naću. Pa evo, naću sve tu. Pa ima. Pa ajde čujemo. Ma ima. Rekli ste, da li ste rekli nakon izbora da ste spremni da uđete u vladu? Ne. Niste? Sa Aleksandrom Vučićem ne. Jeste vi čuli za YouTube, za internet? Sve ovo što pričate, gospodine Obradović. Pa što ne pročitate citat, osvanu... nema ga. Pa evo, naći ću. Pa nema ga. Evo, naći. Pa nađi ga. Pa sve će osvanuti na YouTube. Evo, pre nego što... To je vaš problem. To je vaš problem. Evo, samo da damo... Dakle, ovo je jedan sjajan primer kako gospodin Šarović laže, kao što mu je inače često slučaj. Ovaj, videli ste da nema citata, da sam ikada rekao da će Dveri ući u vladu sa Aleksandrom Vučićem. To ne postoji. Evo izjave gospodina Boška Obradovića. Koji kaže sledeći. Predsednik, na internetu sam našao, dakle, to vam je sve isto, možete i sami naći. Svako od vaših gledalaca će moći da nađe. Da, pa, predsednik pokreta Dveri, Boško Obradović, izjavio je da je čestitao, ovo je 5. maj, da je čestitao Srpskoj naprednoj stranci na pobjedi na vanrednim parlamentarnim izborima, ali da ne može da razume zašto je naprednjacima problem da shvate da su građani želeli da u Skupštini bude više opozicije. Je li vaša izjava? Jeste. Jeste. Dobro, da ne bude samo sporno. Obradović je naveo da je uputio čestitku lideru SNS-a Aleksandru Vučiću, uprkos izbornim neregularnostima. Dakle, vi lopovu čoveku koji je 300.000 glasova ukrao, čestitate na pobedi. Kako se to lopovu čestite? Mi mu nismo čestitali. Mi smo glasali jedini protiv zvaničnih rezultata. Predstavnici Srpske radikalne stranke. I mi smo glasali. Vi ste zajedno, ma nije tačno, zajedno ste sa režimom glasali za. Pa je samo laž do laži. Idemo dalje. Čudo jedno, čovek. Idemo dalje. Kako su građani Srbije želi više opozicije, ocenio Boško Obradović i tako dalje. A onda kaže, Obradović je naveo da predsednik Srbije treba tek da da mandat nekom da formira vladu i da su oni spremni da o tome razgovaraju sa svim učesnicima parlamentarnog života. Njihovi uslovi su, prema njegovim rečima, protivljenje ulasku Srbije u EU i NATO, veća saradnja sa Rusijom, očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, podrška domaćoj poljoprivredi i privredi. To je naše polazište u budućim pregovorima za formiranje vlade Srbije. Ako ima zainteresovanih, apsolutno smo spremni da budemo deo jedne takve vlade. Ako se vlast formira na ideji Evropske unije, onda mi nećemo. Pa ovo je upravo nuđenje Vučiću nakon izbora. A sa kim to u situaciji kad Vučić ima 131 mandat? A sa kim to Boško hoće da pregovara? Sa Dosta je bilo? Sa Pajtićem na 6%? Sa Čankom, Čedom i Tadićem na 5,03. Dakle, niko nije idiot. Sa kim može da se pregovara o formiranju vlade nego sa Aleksandrom Vučićem? Naš predsednik je to rekao, ali godinu dana pre izbora. Što je pošteno. Da sa tom platformom izađete na izbore. Ako obmanjujete građane, da vas Vučić potkrada, a ja sam pokazao direktno preko biračkih mesta, da je poništeno više biračkih mesta gde su Dveri ostvarile izuzetno loš rezultat. I da je na taj način napravljena farsa. A onda po sistemu oruk, kad se videlo koliko ko ima glasova, dakle, ponavljam, vraćam se na fudbalsku priču, zašto se igra u isto vreme, da ne bilo na meštaljki.
E ovo ti ono burazerski, ja tebi sad tri gola, tri boda u gostima, a ti meni sledeći put, to je nemoral. To je najsramniji mogući način ulaska u parlament. A pogledajte ovo, piše Boško Obradović vaskrsnije pismo Aleksandru Vučiću. I kaže sledeći. Predsednik RIK-a je član vaše stranke. U sastavu RIK-a imate većinu pod vašom kontrolom. Niko u Srbiji ne veruje da se u RIK-u donose odluke u kojima vi niste upoznati. Ako vi niste naložili RIK-u da ovako sramno postupa posljednjih 7 dana, a ko je? Predsedniku RIK-a Dejanu Đurđeviću smo dostavili otvoreni pismeni zahtjev i tako dalje. Pa onda kaže pismo. Vi vrlo dobro znate da Dveri nikad nisu bile niti će biti izvor bilo kakve destabilizacije. Vi to, upravo ono što se u posljednjih 7 dana dešava u Republičkoj izbornoj komisiji izaziva društveni haos i predstavlja izbor destabilizacije države. Vi to možete da sprečite ako želite. Predsednik RIK-a je član vaše stranke. RIK ima većinu pod vašom kontrolom. Niko u Srbiji ne veruje da je RIK doneo odluke o kojima vi niste upoznati. I pre nego što su zvanično donete, svaki put veliko vi, vama, vašim i tako dalje. Ako vi niste naložili RIK-u ovako sramno postupanje, ko je? Ko stoji iza izborne krađe i falsifikovanja izborne volje građana? Ako je to strani faktor, otvoreno to recite. Za koga rade? Ko to, kaže, utiče na RIK i namjerno pojačava političke sukobe? Pa onda kaže dalje. Ovih dana ste u više navrata javno izjavili da biste pre umrli ili se ubili nego da ukradete jedan glas. Nije potrebno ni jedno ni drugo. Neka ste vi nama živi i zdravi. Ovo je ključna provjera koliko vredi vaša reč. Jednom vašom izjavu možete smiriti narasle političke tenzije i nepotrebne društvene nemire izazvane u ovo vreme najvećih hrišćanskih praznika upravo ovakvim dokazanim primjerima izborne krađe. Boško Obradović je očigledno zaljubljen u Aleksandra Vučića. Vi zamislite da sam ja napisao ovakvo ljubavno pismo Aleksandru Vučiću. Mene bi razapeli. Zamislite kako bi tek onda govorili Šarović je u koaliciji s Vučićem, to je Vučićem prijatelj i tako dalje. Nije. Aleksandar Vučić od mene beži kao đavo od krsta. Vas prima kao van parlamentarnu stranku. A vi tvrdite da nije tačno. Nas nije primio. Pa evo sad Tomislav Nikolić neće obaviti ni konsultacije o formiranju vlade. Zašto? Uplašio se na tapirane Sanda Rašković Ivić i Boška Obradovića. Pa nemojte, molim vas. Ne, nego ne sme da sačeka Vojislava Šešelja. To je svima jasno. Premijerno nedeljom od 20 časova i u repriznim terminima, ponedeljkom tačno u podne, utorkom u 1 sat posle ponoći i četvrtkom tačno u podne. Bez cenzure.